mi smo na prošlim izborima imali 13,40 i nešto, 13,5%. To je bilo negde oko 480.000 glasova. Mi očekujemo bolji rezultat na ovim izborima od tog. Ne bih voleo da taj rezultat bude iznenađenje. Nijedno iznenađenje nije baš dobro, ni pozitivno, ni negativno. Odnosno, voleo bih da taj rezultat bude očekivan. A to znači da vodimo jednu realnu kampanju, da kažemo zašto smo, jer ja se apsolutno slažem sa nekim izjavama i koje su naši koalicioni partneri rekli da je sada veoma važno razmišljati o čemu se glasa i o kome se glasa, zato što nije samo pitanje stranke, nego je sad i pitanje nekog koncepta, kakvu Srbiju želimo, kojim putem Srbija želi da ide. Zato mislim da je i logično da očekujemo da ćemo na osnovu onoga što smo radili, na osnovu jednog državotvorne politike koju smo imali svih ovih godina, da će građani još jednom dati povjerenje i da ćemo dobiti više od pola miliona glasova na ovim parlamentarnim izborima.